te 2013. godine usvojen je novi pravilnik o standardima pristupačnosti. Govorilo se više o humanosti umesto o neotuđivim ljudskim pravima. Nije kompletiran zakon o socijalnoj zaštiti. Predata je peticija za status roditelj-negovatelj koja je podelila i same roditelje. Sačinjen je predlog Zojinog zakona. Uvedena je predah usluga. Ubrzan je proces deinstitucionalizacije. Završena je javna rasprava i sačinjen predlog zakona o srpskom znakovnom jeziku. Prvi put se javno govorilo o nasilju nad decom sa smetnjama u razvoju. Beograd je dobio domaćinstvo Lige šampiona gluvih za narednu godinu. Problemi vezani za interresorne komisije i sprovođenje inkluzivnog obrazovanja nisu prevaziđeni. Samostalnim životom bavili su se i zvani i nezvani. Nekadašnji jugoslovenski invalidski pokret nije zamenio jedinstveni pokret osoba s invaliditetom, a osobe sa invaliditetom su se i dalje borile ili čekale da postanu uključenije. Da li ima mesta za sve nas? Da li na sve članove društva obraćamo dovoljno pažnje? Ko su ljudi pored kojih prolazimo? Koje su potrebe onih koje ne viđemo na ulicama i zašto ih ne viđemo? Na ova pitanja u jednom trenutku Radio Televizija Srbije želela je da odgovori. Pokušaj da se sagledaju problemi osoba sa invaliditetom u televizijskom formatu započeo je 21. aprila 2011. godine. U godinama koje slede prilagođavali smo format temama i potrebama osoba sa invaliditetom. O tome da smo učili od starijih novinara i urednika, od ljudi sa kojima smo sarađivali baveći se njihovim problemima, do lekara i stručnjaka, svedoče emisije. Svakako, danas imamo više prijatelja, više je ljudi u pozorištu, bioskopu, više je ljudi zaposleno. Jubilarna 200. emisija, pored proslave jubileja, posvećena je i svim saradnicima, kolegama i učesnicima u emisijama. Pre svega je važno da mi budemo vidljivi javnosti i građanima, donosiocima odluka, kako bismo ih stalno podsjećali da prosto preko 800.000 ljudi u ovoj zemlji živi sa invaliditetom, da su oni građani ove zemlje i da treba da imaju ista prava kao i svi ostali. Jedno od najjačih oruđa u toj borbi za našu veću vidljivost jeste upravo vidljivost putem medija. I ovakva emisija je naravno nama izuzetno važna, jer je ona specijalizovana, emituje se na RTS-u koji je naravno javni servis, dostupan je svim građanima Srbije i ona u tom smislu ima dodatnu vrednost. Naravno, to ne isključuje bavljanje ovim temama i u okviru drugih programskih sadržaja, ne samo u okviru ove specijalizovane emisije i ne samo na RTS-u. I ono što mislim da je manjkavost, a to je da se možda i dalje nedovoljno govori o ovim temama, odnosno nije dovoljno velika prisutnost u medijima, da je ta tema malo manje popularna, prosto je skrajnuta iz programa, iako je i u tom smislu situacija negde bolja nego ranije. Kao posebno vrednu, naveo bih format koji je korišćen u nekim emisijama, poput one emisije kada su se bavili temom kao što su personalna asistencija ili nediskriminacija, kada uzimate izjave od većeg broja relevantnih aktera, recimo od donosilaca odluke, isto tako od samih osoba sa invaliditetom, pre svega predstavnika njihovih reprezentativnih organizacija. Mislim da je to izuzetno značajno. Naravno, jasno je da sa aspektom novinarstva su životne priče pojedinih osoba sa invaliditetom dopadljive, ali mislim da je mnogo efektnije za sistemsko podizanje nivoa svesti javnosti, koji je predviđeno, to je obaveza naše zemlje po članu 8 Konvencije o pravima osoba sa invaliditetom, da se znači govori o doprinosima osoba sa invaliditetom društvu i pre svega suzbijanju negativnih stereotipova o tim osobama i podizanju nivoa svesti o njihovim pravima. I zbog toga su takve tematske emisije nešto što se nadam da će Mesec za nas gajiti kao model novinarstva u narednom periodu. U prethodnih 200 emisija informisali smo vas o događajima, zakonskim aktima, pravima i drugim aspektima društvenog života koji su od značaja za osobe sa invaliditetom. Naši gledaoci puštali su nas u svoje domove, a vi, naši sagovornici, delili sa nama vaše životne priče, iskustva i na taj način osnaživali druge u njihovoj borbi.
Mislim da ovakve emisije trebaju da postoje i da je to veoma značajno kako za osobe sa invaliditetom i njihove porodice, tako i za uopšte društvo, zato što nisu samo neki posebni dani kada se obeležava ili Međunarodni dan slepih ili Međunarodni dan osoba sa autizmom ili osoba sa oštećenim sluhom, vremenski periodi kada trebamo da govorimo o osobama sa invaliditetom, nego to trebamo da činimo stalno, zato što je taj kontinuitet važan. Emisija je to pokazala i dokazala. Emisija je dala mogućnost da svim ljudima koji su različiti, da kažem, dođu sa negde istim ciljem, a to je da ih neko čuje, vidi, a pre svega razume i prihvati onakve kakvi su. Mislim da je sadržaj koji se emituje vrlo raznovrstan, daje uvid u različite vrste invalidnosti, posledice, način kako ljudi žive. I ono što mislim da je posebno važno, što daje pozitivni primer. Ljudi koji su uprkos teškoća koje su imali, uspeli da se izbore za svoje mesto u društvu. Moje lično mišljenje je da je emisija Mesto za nas bila vrlo dragocena u proteklo vreme, od kako se prikazuje, kako za nas roditelje koji smo imali prilike da učestvujemo, reći ću zašto, tako i za ostale roditelje osobe sa invaliditetom, i mislim da su stručnjaci vrlo mogli da nauče o svemu onome o čemu smo mi pričali, ne kao doživljaju roditelje, već kao istinu. I to je, mislim da je to jako važno. Zašto je meni bila dragocena ova emisija? Zato što sam imala prilike da javno, znači kažem kako izgleda život, ako imate dete ometene u razvoju, šta ono nosi, koje poteškoće. On ima i lepih strana, pa reći i to lepo. Mislim, uvek sam bila protiv toga da uopšte o problemima naše dece pričamo loše. Zaista sam protivnik toga, zato što mislim da i u tom odrastanju i životu, pored vrlo teških i vanrednih situacija i vrlo mučnih, postoje i lepe strane. I nekako da razbijemo tu famu uopšte u društvu da oni ništa ne mogu, da su oni potpuno beskorisni, već da oni zaista nešto mogu, da su u stanju da pruže ljubav, da su vrlo slatki, simpatični i da nam daju neku snagu da se borimo zajedno. Koliko za njih, mislim, za čitavu porodicu. Emisija je jako važna, posebno za zajednicu gluvih, zato što imaju direktne informacije putem pristupa na srpskom znakovnom jeziku. To je jedina emisija zapravo koja nama daje informacije na našem prvom jeziku. S druge strane, jako je važno i da šira zajednica ima informacije o zajednici gluvih i na taj način se i promoviše srpski znakovni jezik koji je nam jako važan, kao i profesija tumača za znakovni jezik. To sve vaša emisija radi. Pored toga što se bavite pitanjima osobe sa invaliditetom, vi i edukujete širu zajednicu šta je srpski znakovni jezik i ko su zapravo pripadnici zajednice gluvih. Njena tajna moć je u njenoj tajnoj piluli, zahvaljujući kojoj postaje nevidljiva. Njegova tajna moć je u specijalnom vozilu, koje ide toliko brzo da ga niko ne vidi. Njegova tajna moć je u tajnom modelu, uz pomoć koga prolazi neopaženo. Vreme je da ih primetimo. Fondacija NORPS Plus. Na tom nekom uzorku od 7-8 godina mogu da kažem da je emisija Mesto za nas pratila naš rad, naše aktivnosti, izveštavala našim problemima i značajno doprinela u rešavanju istih. Jer jedno je kada imate kada izveštavate o nekome o kome nemate pojma, apsolutno, ni sa čime se susreće, ni na ulici, ni u sistemu, a drugo je kada se ta svest podigne, a fakat je ova emisija tome doprinula. Što se tiče konkretno NORPS-a, mi imamo liniju pomoći i najviše po broju poziva, u stvari možemo da govorimo o uspehu emisije Mesto za nas.
Ono što smo mi primetili jeste da ima dve vrste pozivalaca. Jedni su oni koji imaju sumnju na neku retku bolest ili već imaju retku bolest pa žele da naprave kontakt sa osobom koja je bila prikazana u emisiji Meso za nas, a drugo su zainteresovane strane koje bi volili da čuju više o tome i da na neki način pomognu i doprinesu. Moj utisak da je emisija Mesto za nas zaista značajno doprinela vidljivosti osoba sa invaliditetom. Mislim da ste svojim temama i zalaganjem i profesionalizmom razigravali negde i inspiraciju profesionalaca da se na kreativan način predstave zajednici karakteristike, sposobnosti, talenti osoba sa invaliditetom. I to je takođe jedna ovako, po meni, jedan poseban kvalitet emisije Mesto za nas. Osobe s invaliditetom, moramo priznati da su bile sistemski isključivane i dalje jesu sistemski isključivane iz javnog prostora, iz društvenog života i tako dalje. Tako da njihovo uključivanje ponovno zapravo zahteva sistemski pristup ovom problemu i mislim da je nacionalni servis zapravo pravo mesto za to gde se ovakve emisije moraju plasirati. Tako da mislim da radite odličnu stvar. Mi smo u dva nivoa koristili te vaše prisustvo u vašim emisijama. To je vezano za usluge koje su inovativne u našoj zajednici. I drugo, ono što je isto tako jako važno, obezbedili smo mogućnost da prvi put u Srbiji govorimo o samozastupanju osobama sa intelektualnim teškoćama. To su dve zaista važne poruke koje smo stalno slali u smislu da i drugi podrže i nastave ono što smo mi započeli u Srbiji. Mislim da je jako važno da se različiti medijski formati koji se bave ovim temama nekako međusobno sarađuju i umrežavaju i imaju tu određenu vrstu kao kontinuirane strukturne saradnje kao što vaša emisija i naš magazin de facto imaju. Naši prodavci su naravno, mislim, uvek jako srećni kada mogu da dođu u opštu situaciju da se pojave negde u javnom prostoru pa i u vašoj emisiji, jer im to na mnogo načina znači. S jedne strane, Lice ulice njemu obezbeđuje naravno i posao i to je njihova neka ekonomska dobit je jako važna jer oni naprosto uglavnom žive od toga. Međutim, sav taj drugi druge stvari koje se dešavaju uz sam posao su podjednako važne jer nekako njih daju im zapravo mogućnost da se nekako u društvu vrate u neke strukture s kojih su, nažalost, ne svojom krivicom izašli i onda su naprosto ponovo negde tu kao gde bi trebalo da budu kao punopravni članovi društva. Puno gledam iz svoje perspektive i ono sa čime se ja susrećem se s time da su ljudi empatični, znači da imaju saosećajnost, da imaju razumevanje i da nailazim na odgovor onakav kakav mi je zaista potreban. Naravno da postoje situacije koje moraš dodatno da procesuiraš, da raširiš priču i tako dalje, ali sve u svemu mislim da vidim svetlost u svemu tome i da je u redu. Ja volim da kada pričamo o toj empatiji, da malo izađemo iz te priče empatije i sažaljenja, nego da pričamo iz konteksta ljudskih prava. Jer ovo o čemu mi ovde pričamo i u ovoj našoj emisiji i ova naša deca i ceo pokret i cijelo društvo, mi moramo da shvatimo da mi imamo prava i da ovo za što se mi u stvari borimo da je to da ostvare svoja osnovna i zakonom zagarantovana prava koje im garantuju i naši domaći zakoni i međunarodne konvencije i ostalo. Tako da, sa jedne strane empatija, to je lepo i to je dobro i to je na nekom nivou gde bi svako nosi svoju odgovornost da li je ima ili je nema i domaće vaspitanje, ali sa druge strane moramo dobro da razmislimo o tom konceptu ljudskih prava, prava dece sa smetnjama u razvoju i na koji način da oni njih ostvare i na koji način da im pružimo dostojanstvo i sada u ovom momentu i da dostojanstveno pričamo o njihovoj prošlosti, a i da imaju budućnost sigurno izme. Emisija je za nas roditelje dece ometene u razvoju jako puno značila u smislu naše vidljivosti, što nam je bilo bitno na prvom mestu da naše deca postoje, da oni nisu skrajnuti i da postoji neko ko se njima bavi.
takođe i nama roditeljima jako znači da vidimo da nismo sami. Znači da postoji još neko ko ima slične ili iste probleme kao i mi, sa kojima se suočavamo, da nismo u nekom beznađu sa kojima se suočava svaki roditelj deteta ometenog u razvoju i da postoji neki put kada se radi sa detetom, da ono može da ostvari nešto u skladu sa svojim kapacitetima. No, osim toga što treba da se osobe s invaliditetom vide na televiziji, treba da promoviše ono što oni stvarno mogu i sve njihove mogućnosti, talente, konkretno uključivanje u društvo, jer došli smo do toga da je inkluzija stvar empatije i da li će neko da prihvati nekog ili neće. To treba da bude nešto se podrazumeva. Mene ono što već ozbiljno zabrinjava je to što sam ja jedina funkcionerka u Narodnoj skupštini Republike Srbije koja ima invaliditet, a na primjer nisam gostovala ni na jednoj televiziji u nekoj emisiji gde se vodi neka debata. Jedino me pozivate vi koji se bavite konkretno populacijom osoba s invaliditetom. Mislim da je jako važno da postoji kontinuitet i da jedna ovakva emisija nikada ne prestane da postoji, da li će se menjati format i uopšte način rada, to je sad pitanje i na onima koji to uređuju i na onome šta publika traži, ali svakako mislim da je veoma značajno da postoji kontinuitet u postojanju ovakvih emisija. Tokom našeg 10-godišnjeg rada, svaki put kada smo pokušavali da uključimo nekako medije, javnost, uvek je bilo slabo posećene su bile te konferencije za medije i nama je u suštini jako značilo Mesto za nas, jer smo znali da bar možemo da računamo na nekoga iz RTS-a ko će da pokrije neki događaj ili da kažemo obavestijemo javnost o nekoj temi koja je nama bila značajna u tom trenutku, tako da računali smo na vas. Mnogo puta sam videla kako izgleda loše urađen prilog i zato se vrlo dobro sećam našeg zajedničkog prvog priloga, odnosno priloga gde sam ja bila prvi put i to je snimano baš u klubu Radio Beograda i to mi je zaista omiljeni dosadašnji prilog, gostovanje, kako god ga zvali, jer se vrlo dobro sećam sebe iz tog perioda i tog momenta na radiju i našeg razgovora i mislim da ne postoji potpunija priča urađena do ovog trenutka o onome što radim, a da je urađena sa više takta i smisla. Od muzike do, ne znam, ilustracija i toga kako je to sve predstavljeno. Tako da je nekako prvi plan stavljeno to ko sam ja kao osoba, a tek onda koju dijagnozu imam i šta imam kao problematiku u svakodnevnom životu. A mislim da je to ono što je ključno, što nam nedostaje. Kad je reč o tome kako mediji predstavljaju ljudi, kao neke tamo ljude koje treba da žalimo i kojima treba da se divimo, a ne kao ljudi koji rade normalne stvari kao i svi drugi ljudi. Mislim, naši životi su vrlo često vrlo obični. Jesu izazovni, ali su vrlo često zaista obični. Od samog početka ste imali takav pristup gde mi kao osoba s invaliditetom nismo ni mogli da negde imamo taj ton patetike, zato što to vi niste od nas tražili, nego ste zaista želeli da napravite priču koja je, da kažem, sa porukom i koja ne tera suze na oči. Naravno, bilo je i takvih trenutaka, jer zaista ima različitih priča, ali sve to negde podsticajno i ne treba da bude krajnji cilj neka patetika, izazivanje sažaljenja, nego zaista, možda čak ne ni ona druga krajnost, izazivanje divljenja, ali zaista trebaju ljudi na prvom mjestu da vide da osobe s invaliditetom su deo društva i da su ne pored nas, odnosno pored vas, nego sa vama, da svi negde zajedno trebamo da učestvujemo u svakodnevnom životu. Jubilej obeležavamo zajedno kao jedna velika porodica. Svi ispred i iza kamera podjednako učestvuju u nastajanju emisije, kao i pokušaju da ona pošalje jasnu poruku. Društvo mora da brine o svim članovima svoje zajednice. Ono što mi se uvek dopadalo u toj emisiji je nešto što je bilo za mene potpuno novo, otvorilo mi je vidike.
Mislim da to nije emisija za neke posebne grupe, mislim da je to emisija za sve nas. Iz nje može mnogo toga da se nauči. Svaki put sam videla nešto što me ohrabrilo da mogu više, mogu bolje kada ljudi sa raznim problemima mogu da urade razne stvari. Mislim da možemo svi i jako sam volela da radim tu emisiju, a mislim da to voli moje kolege. Ja kao snimatelj sam imao prilike radeći tu emisiju da vidim razne stvari, razne sudbine koje su manje ili više teške, ali moram da priznam da mi se nametnuo jedan utisak koji bi, što kažu, mogao da sublimira sve to, a to je da vam se otvore oči i da shvatite da iz svega može da se ispliva, da cijela emisija ima jedan pozitivan, jednu pozitivnu energiju. Iako vi, kažem, radite sa teškim nekim sudbinama, ali to na kraju sve ispadne kako treba, daju vama energiju da vi svoj život bolje sagledate, zato što shvatite da postoji neko kome je teže od vas, koji ima veće probleme, a da se on s tim izbori i napravi da njegov život bude kvalitetniji i sadržajniji. Pitanja koje vi postavljate ljudima sa kojima razgovarate su pitanja koje i mene obično zanimaju, a nemam prilike da pitam ljude ili nemam hrabrosti da ih pitam. I to je ono što je mene u stvari se uvek dopadalo. I vi kao ekipa ste laki za rad i mi volimo svi da radimo sa vama, iako teme koje obrađujete nisu baš tako lake. I vrlo često nam je bilo teško u montaži da slušamo sve te intervjue. Zašto je ova emisija opstala ovolike godine? Ja mislim zbog ekipe koja pravi ovu emisiju. Bave se temama empatično, ali ne patetično, ne nametljivo i ne sažaljivo onako, nego vrlo prirodno i vredno i predano. Ja kao organizator u emisiji od početka, znači 6 godina, prateći rad emisije i sam način kako smo uformili standarde u televiziji, što je bilo najbitnije, jer ljudi oko nas nisu imali osjećaj čime se bavimo, koji nam je formirana publika, kakve su teme i kakav odnos naspram materijalnih, tehničkih, vremenskih uslova u kojima smo radili. Smatram da smo čak i postigli mnogo toga. Mi sad već imamo jedan odnos u okviru televizije, koja je naša matica, imamo odnos da smo postigli da ljudi oko nas znaju šta smo, ko smo i koje su očekivanja. I tu nije kraj. Nastavljamo koračanje unapređujući sebe, emisiju, koristeći tehnologiju kako bismo svi mogli da pratimo različite sadržaje na radio televiziji Srbije, informisali se i poslali svoju poruku. Za nas je jedina takve vrste na programima svih televizija sa nacionalnim frekvencijama. Dakle, jedina polučasovna emisija sa znakovnim jezikom za ljude sa posebnim potrebama. Redakcija Aktuelnosti će i dalje podržavati rad na emisiji Mesto za nas, unapređenje i bavit ćemo se problemima ljudi sa posebnim potrebama u pokušaju da im pomognemo da se ti problemi reše. U ovom trenutku ta emisija se smenjuje sa emisijom nezavisne produkcije sličnog sadržaja i znači ide svake druge subote, međutim mislim da bi trebalo da ide svake sedmice pa ćemo raditi na tome. Osim toga, nedeljom na drugom programu imamo pristupačni program gde se najbolje emisije RTS-a prevode na znakovni jezik. RTS se dogovara sa Savezom slepih da se uradi audiodeskripcija nekih naših emisija za, pre svega za RTS Planetu. Trenutno se dogovaramo da to bude u serije Koreni i Jutro će promeniti sve, ali ćemo raditi na tome da ih bude što više. Takođe mislim da bi redakcija Aktuelnosti mogla da priprema opis, odnosno audiodeskripciju za osobe koje su slepe i slabovide, drugih emisija, naučne, obrazovne, dokumentarne, koje bismo takođe emitovali kao ovaj trenutni pristupačni program koji imamo. Radit ćemo zajedno na tome. Sada je novembar 2019. godine. Upravo je emitovana 200. emisija o osobama sa invaliditetom Mesto za nas. Cilj je isti kao i na početku. Želimo da naše društvo napravimo mestom za sve nas.